Na konferenciji za novinare, povodom poslednjeg kola Srpske lige Istok, svoje očekivanja izneli su šef stručnog štaba Živojin Vidojević i kapiten Milan Gašić. Trajali je jedina ekipa koja nema poraz u sve četiri grupe srpskih liga i po rečima šefa struke Gumara očekuje se da šampionat završe pobedom. Ekipa Svilajnca, treća na tabeli, sasvim zasluženo, nisu slučajno tu gde su, imaju stabilnu formu tokom čitave godine. Ima ta utakmica, epitet derbija, pošto su treći na tabeli, međutim, mi smo već odigrali, nisam, ne znam, 27 ili 8 već derbija, svaku utakmicu smo tako shvatili. Maksimalno ozbiljno se sprejamo i što se tiče treninga i analize protivnika, ništa manje, ništa više nego do sada, tako da, eto, to će biti jedno lepo veče za nas, za naše igrače koji su zaslužili, bit ćemo, da kažem, bit će promocija izvanična tog prvog mesta i mi želimo da uživamo u tome, niko i ništa neće da pokvari to slavlje, a mi ćemo se potruditi da ga još ulepšamo pobedom. Kapiten Gašić ističe da je i pored povrede koja ga je odvojila od terena prethodnih 6 meseci bio uz ekipu i da je zadovoljan kako je ekipa odigrala celu sezonu. Ja sam bio uz ekipu na nakon insistiranja i stručnog štaba i ljudi oko kluba, eto, videli su da možda mojim prisustvom mogu da dobiju nešto, to jest da ekipa može nešto da dobije, to se ispostavilo i okej. Vezali smo eto koliko 6-7 pobjeda, naravno momci su zaslužni za sve to, muški su odradili taj zimski deo i zato smo i prvi, to jest ubedljivo prvi. Ja sam i pre godinu dana pričao da ako smo stvarno ozbiljni profesionalni klub, da to uopšte ne treba da se dovodi u pitanje. Prošle godine je ispalo 5 prvoligaša u Srpsku ligu Istok i eto, ja sam i tad znao da ćemo mi biti jedini pravi koji će stvarno ono što kaže i da uradi. Meč sa treće plasiranim Radničkim se igra u nedelju na gradskom stadionu u Kruševcu sa početkom u 19 časova. Nakon završetka meča, fudbalerima i stručnom štabu u Trajala bit će dodeljen pehar pobednika lige, čime će biti završena sezona Srpske lige Istok.